telefona. Pozdrav, Darko, tebi veliki. Pozdrav, Violeta, dobrodošli. Ti si moj omiljeni voditelj. Drago mi je baš što je Izola tu, pošto je on moj omiljeni zadrugar. Tako da, hvala, veliki pozdrav za vas. Pozdrav hvala također i za gospođa Anu i za gospodina Bulića. Hvala. Ana mi je, prvo ću od nje da krene, pošto je dama, nije bila loša, bilo mi je žao u nekim trenucima kad je se Zvezdan onako ponašao prema njoj, mada mi je sad malo ovo petljanje, te ne znam, bio je gospodinac u vezi, te nije, kad je on rekao, ako se sjećate gospodine Buliću, kad ste oko 8. marta gostovali, ja ne znam da li je to jutarnji program bio, da ste rekli da ste u vezi. Sjećam se, naravno, da. Pa, zašto ste imali potrebu Da, izvinite, rekao sam i u magazinini, još nekim novinama, i rekao sam na to da kad god me pitaju, lakše bi bilo, kažem, imam devojku, nego da objašnjavam šta je u stvarnosti se sa mnom dešava. Tako da, eto, to je istina. Pa dobro, to malo mi je nije, ali neka bude tako. Podržavam ljubav, drago mi što ste se spojili, eto, posle koliko godina. Hvala puno. Sve najbolje. Hvala puno, Marija. Ili imate neko pitanje za njih? Pa ne znam šta bih, da li ćete ulaze možda sad u sedmicu? Zanimljivo. Ili u planu? Šta da li? Da li imate u planu da uđete u sedmicu? Da. Eto, ti je zanimljivo odmah. Pa zanimljivo mi, kako ne. Pa dobro, prođe kroz glavu. Prođe misao kroz glavu, ali nisam siguran da će produkcija da nazove. Neće sada da kaže njegovu rečenicu za ovo. Nemoj volite par. Dobro. Imate li možda neko pitanje za Zolu? Zbog čega vam je Zola bio drag i interesantan? Pa Zola, on zna da ja njega pratim od početka, da je on meni najbolji, da u svakom smislu, da drago mi je sad što je ovo razjasnio za Slađu, da nije u vezi, jer ljudi prozivaju te, ne znam, ovo, ono, Zola je ovako, onako, on nikad nije ni rekao da u vezi, to je Slađa potencirala, a ne znam, Darko, to sad Poršelina, bila je Slađa blinda, sad Poršelina, da li to zbog ovog belog Poršea ili... Ne, to je, mislim, puno ime, ima više tih, da... Pa se sad ovo Poršelina... I Poršelina i blinda. Aha, sad ovo na bilom Poršeju, ovo zadnje, to je valjda da stavi pečat. Pa ne znam, da pečatira, da obeleži teritoriju, ne znam. Jeste vidjeli te njene istorije iz Poršeja, pa neka muzika, pa ludilo? I više nego što nema, što ima na storiju. Mislim, ne može ona ništa da sakrije i to. Ja sam znala to i pre nego što se to pustilo. One i u zaduzi što je pričala i šta je pokazivala, tako da to moglo od nje da se očekuje. Gde ste, gospođo, vi ste mene odmah govorili čim sam ja izašao, ali ja budala vas ne slušam. Pa Zola, uvijek treba starije poslušati koje je mnogo iskusnije. Jeste, jeste. A šta da radim sad? Ja pratim sve što je vezano za tebe i mislim da nikad ne bih ti nešto loše postavila. Znam, gospođo, prepoznajem vaš glas i hvala vam puno na lijepim savjetima. Da sam vas bar ranije slušao. Nema veze. Zola, htjela sam još nešto da pitam te, što se tiče Ivana Marinkovića, ne znam zbog čega je on imao potrebu ne jednom nego dva puta i to mislim da je oba puta kod Darka da to potencira kao da si ti njemu rekao kako si ludo zaljubljen u Slađu, to je bilo prvi put pa kao zvao si ga baš pred emisiju, pa drugi put je bilo kad je bio gost da ti kao juri za Slađom po Zlatiboru, po ovo kao ne zna što nećeš da priznaš da si uvezio. Čemu on, čemu ta njegova potreba? Ne znam, gospođo, iskreno što se tiče njega, ne znam zbog čega bilo kakav problem ima sa mnom, ne razumijem. Napisao je malo prije, izvinjavam se, napisao je najbolja emisija Narod pita Zolander koji nikada ne smije da kaže šta misli jer se plaši Beograda, a Ana i kao upitnik. Svaka čast ljudima koji se uključuju, bravo. I dalje Godarka nema odgovore na pitanje, Bože, kakva ženska spodoba. To je Ivan Marinković kaže. Dolazi Ivan uskoro u Narod pita, pa pitajte, Ivan je uvijek iskren. Ja se slažem da ti jesi iskren. Ja se slažem da ti je iskren, samo sljedeći put kad budeš dolazi opet popij bar još jednu gajbu piva pa onda
uđu u pravom stilu. On je tužan. Šta misliš, Dola, da nije to možda po direktivi gospođe Marije Kulić? A čuo sam neke priče da on mene pljuje zbog tih nekih stvari, ne znam, iskreno. Da bi Miljana kao... Ja stvarno nemam ništa protiv njega, čuo se s njim kad sam izašao. Zagotivio sam ga tamo pred kraj, ne znam čemu potreba da me bez veze uzma usta i da me proziva po tim storijima i da ovdje priča neke stvari u emisijama koje nisu tačne. Ne znam šta on ima problem sa mnom. Evo, ja se plašim ljudi u Beogradu, ajde, ali evo, on je najveći idiot koji postoji, eto. Zamislite onda koliko se, evo, plašim se, a njega se ne plašim kad mu kažem da je najveći idiot, eto. Zna gdje sam, pa šta, mislim, ne razumijem. Šta treba sad djevojci, to jeste ženi, gospođi. Dora, ali bila je provokacija između tebe i njega i u prošloj emisiji kada je gostovao, ja sam mislio da je to na nivou neke šale, ali sad vidim da je vrag odnošao. Da, on hoće da ja razmišljam njegovim mozgom i da ja pljujem sad Anu i pričam sve najgore za Anu. Pa ja to možda ne želim. Zato što je ta žena možda u nekim situacijama bila uz mene koje ja kao čovjek cijenim. Normalno je što moraš da pričaš ako to tako ne misliš. Nisam ološ, ne moram imati mišljenje isto kao i ti. Možda i ja neke stvari mislim slične što se tiče nekih stvari, ali prvo moram svoje dvorište pogledati. Nisam ni ja baš čist buraz moj. Ja sam mnogo puta rekao neću, pa se ponovo vratio. Rekla i ona, pa šta ćemo? Meni ćemo oprostiti jer sam ja zola, njoj nećemo. Ma daj pusti to, druže, u ljubav. Nema pravila, niti se bilo šta zna. Evo ljudi, vidiš kako izgledaju srećno, divno, bajno, krasno. A ko bi rekao možda tamo u nekim situacijama? Možda će biti u narednom periodu. Tako da ne volim ljude koji previše donose sud o drugima. Pogotovo Ivan, ne znam zbog čega mu potreba da se kači u bilo kom smislu. Na mene nema potrebe. Neko razmišlja o sebi, o svojim gostovanjima i sljedeći put kad bude dolazio, nek smanji malo alkohola. Ne mora baš previše. Ostaće sam, pa ću se morati boriti za njega. Hvala ti, Zola. Hvala vama na uključenju. Svi vi koji želite, pozovite nas. Naš broj telefona znate. Kratke reklame, vraćamo se vrlo brzo.